Drugari, ja sam Nadin, danas snimamo PES 16. Tu sa nama je Esvir. Linkovi naših kanala će biti u deskripciji. To je svakoj epizodi. Da. Znači, on će biti Barcelona, ja će biti Real Madrid, sad će ga pobijediti. Inače, ovo će, mislim, imali smo ja fail recording zato što je klip bio u 30 FPS-a i sve ono štekalo isto kod da imamo 10. Ali sam da znate, ja sam ga bio pobjedio 2-1. Bio pobjedio zato što mi je joystick onaj. Otišao. Ali sad ćemo snimiti u 60 FPS-a. Biće bolji. Biće bolja kvaliteta. Neće biti bolja kvaliteta, nego 60 FPS-a ćemo snimiti. Biće video 60 FPS-a, znači imate dole HD 60 FPS piše. A ako u manjoj kvaliteti gledate, bit će u 30 FPS. Tako da, možda će nam malo nekad, kao, eto možda bio gol. Evo ga ljudi, odmah Neymar daje gol. Znači možda neka bude neki frame up. Da se smanji FPS, ali nemojte se ljuditi zato što je to. Nismo mi krivi. Nije do nas. I ovdje je nenormalno vruće i se topi buca. Napolju je temperatura možda oko 37. Baš 37. To si se kode 400. Da brate, ovo je mene. Znači ako neka budemo ovako šutili, to je zato što je nenormalno vruće i možemo pričati, a pustim skleda čajemo na igru, da. Znači ovo je jedna prilika, znači tu James Rodriguez ide, znači James Rodriguez puca, znači sa malo nije bio gol, ali bravo Vanzemaljac je to brani. Vanzemaljac. Vanzemaljac. Ronaldo kao u svakoj epizodi mora biti u ruzim, piderskim. Da, kako me prešlo preko gola. Ja sam htio na volija. Nemaš. Nisam ni vidio, ja gledam u Neymara kako je. Ti gledaš u Neymara kako je lijep. Ljudi, kada krene škola, bit će malo manji klipova, možda jedan klip mjesečno. Jedan klip mjesečno. A možda i ne bude, možda nekad i bude ovak nekad malo više. Poslije škole ako ima ni vremena da ono sve uradim render i uploadim klip. Znači neki klip od 5 minuta, to je to. Da. Pošto je možda neki timelapse ili tako. Ipak teže je, treba učiti. Je. Ko napraviti u školu? Ovdje su se malo, da ne reknem, gurali. Dobro, malo se oni tu gurali, nema veze. Ima vezi. Pola će tu istići, brate. Nabije ga u blizu. Znači ovo tu, znači Nadi nešto tu pokušava da uradi, ali ne može. Ne može, 1-0 jest, ali ne može. Brate, sve dobro uradi ovaj, sve dobro Modić uradi i onda samo... I onda profula, znači, noliki go profula. Da barem blizu bilo, malo blizu, malo. Znači jedino ovo će nekad biti ovako PES u 60 FPS-a, ostalo će biti u 30, zato što... Znači, ako neko ne zna šta je FPS, to jest sličice po sekundi. Da. Znači puno je realističnije kad u 60 FPS-a. Ljudi, snimat ćemo i Minecraft. Možda će nam neka ovako malo PES štekat zbog. Mi bi snimali odmah Minecraft, ali treba puno ljudi da se upali server, znači 1 sat treba da čekamo. Rekli smo već u onu jednu... Gledaj, ja sam vidio onu! Hoće Ronaldo sa pijetom, skočio pijetom udari. Taj će me sad pobijeti.
Ali sam da ste vidjeli u prošle, Da, kad smo snimali kakav sam god dao. Da, ali loš je bio FPS stvarno. Znači šta reći da tu... Bilo je kao piše 30 FPS, ajde sad ćemo i ponovo završi. Bilo je kao na 30 FPS, hajde nemoj tu. Bilo je kao na 30 FPS, ali je... Ja. I opet je mene lupao u kompjuter, znači prošli put mi je lupio u kompjuter. Znači čulo je se velo hvala. Znači samo ono... Cijela mala došla. Ko grume to je. Ko da ga je Da gledaj kako me prolazi, ovi su za... Da, uzmi mi tog... Ramosa je. Evo ga, Ne, jebem ti joystick. U govno iši. Joystick mi nije stio. ali nije ovo trebao biti pravilan gu, ali... Al joystick mi nije stio. Išli dole u govno igrat. Gledaj kako se prebaci. Bez veze mi igra kad gleda ovo spane dole sama. Stavim ga ovdje Pa ode i trebamo gleda. to iščupat. Pa kak si čupat ubijete struja? Pa ne mora biti u tom. U kompjuteru. Kak će ti deti pravo? Kako je tu prilika Murića i ponovimo otišao ovdje kliker. Kliker. Pa ne diram ga ona sama odigla. Pa kad mi daš... Aj jebu ga, izvedi ga. Aj, izveo sam. Inače, jen smo epizod failovali prije, kad sam nadalje pobjedio 4-1. 5. Je 5-1 ili je 4-1? 5. 5-1 sam te pobjedio. Znači, htio sam tu, ali sam slučajno, ali nije nešto format neki stjevu, nešto, stjevu govonco i... Zašto? Zabolio ga jednostavno stomak. Evo gola. Znači, gledajte vi tu perfekcije, driblanja. Ajde, gledamo ni moja, hajde. I eto, klik ćemo da ne gledamo. Znači, perfekcije gola. Znači, mi nešto ovdje bez veze pričamo, pola tog neće biti u videu. Samo nešto najvažnije. Kubudale. Znači ide tu benzinac, malo se tu mašerano gura. Ali nema veze, tu ide... Znači našli smo nešto što je drugčije od Sampa. Nismo našli, nego to je 2003. godine napravilo. Znači zove se MTO i eto. Znači tu su mnogi snimali, tu ima neki novi, kao, novi server je. Možeš se refreshovat. Vidi spone. Možeš dobiti DNP. Da. Snimat ćemo to. Ako nam mogne uopšte. Da, ako nam mogne. Znači ako nadinemo, ne može. Daj, gledaj kako laguje, ali nema veze. Vato! Kako ga je pogodilo u srednju nogu? Da. Ovo je Ronaldo malo divni, naglo. Gledaj sad ovo, gledaj kako perfekcija. Jo! Oh my god! Ove crvene! Jeste li vidjeli ko je? Mascherano ipak dobio! Jeste li vidjeli koja je to raketa od lopte bila? Je li to bio Luka Modrić? Oh my god, ovo je čista golčina, ovo je za laganinc. Za laganinc. Ajde brzo! Ne znam, neće uspjet. I kakav Preko. Tu Ronaldo svoj. Preko stative, preko. Pinky. Preko stative, preko. Ne može. Teško. Teško. Ljudi. Što nije peto? Tebi za malo kroz sam. Guzni ga! Ljudi, evo ga ide.
I nije bio faul, dobra. Dobra je. Ovako. Inače, ovako kad nešto rodimo iz koordinira, frame dropuje zato što snimamo 60 FPS-a. Da. A moj procesor nešto nije baš najbolji. Prije bila je grafičko, zapravo ne sam proces. Malo tu Luka Koman je jedva tu nešto pokušao. Znači Luka tu lijevom nogom. Luka će, da će good. Luka mu. Znači 2-1 za njega. Znači za mene je 2-1. Znači gledaj. Vidite kak se Bale gura, znači ne bio... Bale gura preskočio te. Serbian Games Bale. Ono Bale. Kontate vi šta? I ljudi, evo ga! Te preskočio ga. Tu je raketa zadala. A sve što... Ja sam imao bolje prilike nek što on to zabio te gol. Pa dobro. Ja, imaš više prilika, ja imam više. Da je glavo kakav preskočio. A da ja igram tu kod ti na toj tastaturi lagano bi zabio. A u mene poporan put. Da imam normalan joystick, znači da ima ovi... Bravo. Pa kupiš u mešća. Da imaju i stikere. Pa imaju. Pa imaju stikere, ali da mi rodi stikere. Pa kupiš u mešća sve. Tu mene stikere u stikovi, ali. Pa svi rodi. A nemoj sad tu reklamirat. Znači... Nemoj sad reklamirat. Jao! Kako je tu Bale, jedan balast i... Znači ne bio Znači, Bale. Bale je tovario s mojim očevom. Koji? Pa čiji? Veliki pozdrav. Dajđo djeđu. Njegov dajče moj. Amča. Amidža. Upa! I kako je to? Kakva prilika. Je tu pala. Gledajte kako To je balista. Kako faul je tu bio, brate. Ali korner je ovdje ipak. Sudija kaže, nema ništa. Sudija laži, kako kaže. A u prošloj epizodi bilo... Ne. Koji? Nisam nijednu epizodi izbacio već. Umjesto da se setio tu... Daj brate, ponovo! Gledaj ovo što oda, ko govno neko. Jebem ti, što nisam dobio Messi? Gledaj što oda ko govno neko. Jebem ti stiker, jo ponovo sad noć. Jebem ti Messi, a kad šta se volioš ko baba tvoja? Gledajte koji faul, ljudi! Sad crveni, brate, imam žuti već. Direktno crveni. Maš je. Gledajte kako mu se ćela sjoj. Maš je. Crveni, brate. Kako mu se ćela sjoj. Daj ga mu na. Ponovo je tu. Ljudi. Ponovo tu će Ronaldo pokušat. Kako je to? Pike, To je pro. Gledajte to! Ja sam mislila da je Gledaj, jeste li vidjeli kako je to blizu stativi? Neki ljut, oboj, kak se zove. Jeste li vidjeli kako je to bilo blizu stativi? A da nije Piqué tu bio bi go, onaj go... Ne znam kako. Dobro, da vidimo na produžetke pa. Pa 3-1 je, brate. Baš 3-1? 3-1! Dao raketa! Dao Neymar! Debo, ja imam bolje prilike... What the fuck, šta je tebi? Moje bolje prilike nego tvoji golovi. Pa dobro, baš ti da go jebu. Pa ti samo ideš i gledaš kad će izgubi loptu, gledao je. Pa ja! Sam se guraš je. Pa moram tako, kak taki igrač. Ja kad te gudim
Ma faul, gledaj ti jednom dodaš ja tamo pokušaj Ma gdje je faul? 100 godina. Ma da trebuje biti dal. Gledaj. Pa koji faul, Gledaj. Dragić? Pa nije faul, stavio si na loptu, ne može... Gledajte vi kako to produžuje Ronaldo. Hajde padem ja da. Up. Ronaldo chop. Ne, kak sam mu dodu, brate. Nije on moj uđe. Ne znam šta radimo. Daj, ponovo mi se zaglavio stiker. Daj, čekaj. Pa ja tak ne mogu odlučiti. Daj, čekaj, stiker mi se sad je dobro. Sad je dobro. Sad je dobro kad je završio. I ljudi, pobjeda je 3-1. Pobjeda je njegova, meni se I pohvalio. to bi bilo sve što se tiče ove epizode. Ćao! Ćao!